okej, okay, evo nas. U bazi. Tamo su nam šefovi. Oni su nam dali ovo. Moramo da napravimo... Okej. Okay. Moramo napraviti virus koji pravi zombije. Pa smo zato ukrali malo više ljudi da isprobamo. Pa kad smo gotovi, onda ćemo to sad svugdje oko svijeta. A prvo... Prvo moramo... Ali prva stvar... Šuti! Ali prva stvar, moramo ukrasti neke stvari. Pratite me. Pratimo ih. Dođiti. Skrik! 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 Dođi. Šefe, imamo i sve. Sve što si tražio. Šklik! Šklik! Dobro, uzmamo im sve. Hajmo. Imamo to, imamo i to, imamo to. I što? Hajmo sad na prvo. Ideš prvo. Ne. Ide prvo. Jej! Pekaru, slastičaru najfinijih kolača. Na prvo. Okej, ovo je glupo, ovo bacamo. Probamo sad da tebe. Njemo, ne, njemo. Okej, ima previše zmije. Moramo malo manje zmije. Malo manje zmije. Eto ga. Do energije utim ga. Ajmo svinjicu, čuvaj krikonja. On je umro. Ej, isto je iz uda. On je umro. Ajmo njemu probat. Čuvaj ga škrikonja. Nje, nje, ima posti. O, nije ovaj, previše ovaj! Moramo ga... Znači, znamo koji je sad recept. Ostao nam još ovaj. Eto ga, zombije, pusti ga! Okej, ajmo sada ovo. Ne, ja sam ti... Ićeš i tamo ih probati, ubiti sve i da on postane zombi. Može li? Idi, idi, idi. Okay. Evo ti šef, imamo stvar koju treba ti. Stavi u bombu. Ok, idu bombu, oko svijeta. Uspijeće. Ako ne, ne znam. Okej, unutra se moramo otvoriti. Okej, idemo u avion staviti. Ajde. Pustimo odavde, jer ću rad nešto specijalno. Prikoda ti što možeš, ti si štakor. Sel, obični žuti štakor, ajde, ajde probaj. Škrikonja, brzo, ajde probaj. O, nećeš ti. Bar mi imamo ove, bar mi njih stvorite zombije. Ajde. Aj sad bježite, ubite ih sve. Ubite ih da on postane zombije. I bit će još eksplozija. Okej, posao nam je gotovo. Sad će ubili smo šefa policajaca. Kakav glupa, ne može nas policija ništa. Junior, junior! Zombie!
Misliš da je to? Ne znam. Jedan dan je prošao, Spuža Bob je postao zombi. Ja njih pokušavam da ostanem živ. Ubijam stalno svakog zombija. Ti sad tu meni praviš nešto. Ti mene dekoncentriraš. Odiš, kakav zombi može da dođe? Dođi samo. Imam Foxy Freddy. Što? Foxy dođi. Freddy? Dođi. Okay. Ali nisam ih ja ubio? Ne. Okej. Okay. Ui! What? Ovo je nestalo prošli put. Kako? Zbog Foxy Freddy-a. Samo je došlo. Kako se to samo to teleportira? Ne znam. Moj drumkan i crossbow. Kako to? I još jedan. To je najgupljajica. Da. Mikrofoni. What? To je novi jedan. I ovo je služi. To je plezma. Samo sad čekaj tu. Imam još jedan. Moj pišite, znači da sam ga ponio. Okej, okay, šta je? O, tako li taj? Vidi, moj malo z. Ka zombi, ima i ovaj zombi. So, ovo znači jači protiv zombija, jel da? Mislim, nisam nikad isprobao. A hajmo isprobati na nekog čovjeka. Zašto bi na čovjeka... Idem ja, hajmo isprobati na zombi. Ne, nećemo. Hajmo samo, uzmem ovo. Ajde, uzmem sve ovo. Yes. Ne mogu ja više s ovim. To sam zombija. Ok, sad kad je mrtva. Ubio sam je sa zombi metkom i nije ništa, samo napravio još veći zvuk. Ne znam zašto. Ovako. Ok, sad kad je ovo mrtvo, možemo znači vidjeti kako možemo ovaj lik. Daj mi pincetu. Eto je. Vidim ovo. Ali kako krv malo drugačija. Jesu ti učestvovao u ovome? Na šta? U zombijima. Ne, ali me je neko samo krenuo stav tracking device, Freddy Foxy, ne. A gdje Junior? Ne ošćam se. Dobro. Ne, mislim da ću se stvoriti u zombija. Nemoj pucat, stani. Skoriste mene da me nađete. Lijek. Nemoj pucat, ja ću ovdje, uspavaj me, stavi nešto da me uspava. Kruzera lijek. Ovo je bilo fake cijelo vrijeme. Samo je napravo jače zombije. Goldie? Ne? Oni zombiji sada. Imam lijek! Imam koji. Pa li? Da! Imam kostu. Aj! Aj! Edga! Lijek na prvi! Nijem se zombi! Džake, nisam znao da je to bilo lijek, ali sada ga možemo spavati. Šta se desilo, jeste uspjeli? Koliko sam dugo spavao? Mislim, sunce izgleda isto. Minutu. A smo našli lijek. Koji je? Reci. Moja i Bagija Badlak. Izgleda da danas ćete biti čelavi. Konja. Aj, aj.
ona je mrtva. Da si slatice! Ona je mrtva. Sada ću je samo ispucat, pa će ona biti normalna. Edga, ziza je. Šta se desilo? Jesam ja! Nisi ja da budem zombi, ubit ću vas! Nisi zombi! Moram poštovati njega. Koga? Moram poštovati. Jeste vi glupi, ovo pravi zombije. Sad ste vi postati. Nemoj! Pš. Ok, pogodila sam vas njeno dva puta oba dvojicu, pa... Samo bi vrijeme poštovati. Upcala sam vas barem. Pa, šef će biti sretan. Poštovati šefa. Poštovati šefa. Pošto... Možemo neko reći šta se sad desi? Ne, Pikachu, ne može ta... Znaš što su radili, Pikachu? Ne. Šta? Ne znamo šta će se to desiti. Ne znamo će li raditi na njih lijek. Nećemo sada. Stavit ćemo ih. Eto ih. Samo. Ljudi! O ne, šta je Junior vidio? Vam da idemo. Ljudi, zombiji su ovdje. Poštu šefa. Poštu. Nemoj spuže baba! Nemoj. Njega ćemo staviti. Moraš ga, ajde, dok mi ne u... Ajde, eto ga, spava. Sve ih uspavaj. Edga, sam njega daži. Pikachu, pazi iza tebe, kapetan oko! Uzmi ga, ajde, uzmi ga. Evo kod ostali zombija.